Alarm iz najpoznatije kuće u ulici Ljutice Bogdana u Beogradu danas se nije oglasio, iako je Svetlana Ražnatović izašla napolje. Ona je zajedno sa zetom Predragom Ocokoljićem ponovo došla u sud odgovori na optužbe za nasilničko ponašanje. Prema optužnici, pre 4 godine popularna pevačica je grubo vređala, a njen zet je udario predsednika FK Mladi Proletar Aleksandra Olarevića. Od kad postojim u javnom svetu nisam učestvovala ni u jednom incidentu. Medijska sam ličnost, zna se koliko intrigiram javnost. Olarević je na ovaj način zloupotrebio moje ime i prezime. Ražnatovićev i njen zet optužio Olarevića da on njih napao i vređao, sve zbog pitanja ko upravlja fudbalskim klubom Mladi Proletar. Veliki broj nesuglasica između u iskazima oštećenog i svedoka, pre svega na strani optužnice, na bazi čega se može zapravo zaključiti da ono što se dešavalo na stadionu Mladog Obilića 18. juna 2007. godine nije ni izbliza onome što je stavljeno u optužnom aktu. Aleksandar Olarević nije želeo da se pridruži krivičnom gonjenju protiv pevačice, pošto to radi tužilaštvo po službenoj dužnosti, ali je ponovio da ga je Ocokoljić udario, a pevačica vređala. Mada je ovoga puta rekao da udarac nije bio jak i da je više ličio na odguravanje. Problem je bio oko vlasništva kluba. Znači, mi smo je legalno smenili, dobili smo rešenje ministarstva sporta da više nije predsednica kluba. Znači, kompletnu njenu upravu smo sklonili. E, vjerojatno da je to nju pogodilo. Ražnatović je ovo drugi dolazak u sud od kako je dobila uređaj za elektronsko praćenje koji kontroliše u kućnom zatvoru. Svetlana Ražnatović je prvi put izašla iz kućnog zatvora pre mesec dana kada je ovo suđenje trebalo da počne. Međutim, ono je tada odloženo. Uređaj koji prati njeno kretanje Ražnatovićeva će nositi na nozi sve do 22. februara kada ističe ta kazna. Nakon toga ostaje još da plati pola miliona evra globe kako bi bila slobodna žena. Ražnatovićeva je ranije osuđena za malverzaciju FK Obilić za šta je sa tužilaštvom sklopila nagodbu. Priznala je krivicu, a za uzvrat kažnjena sa milion i po evra u 3 rate i godinu dana kućnog zatvora.